Veoma mi je drago što sam ovde i što sam pozdravila naše mlade sportiste na Evropskim olimpijskim igrama mladih. Naši sportisti su krenuli uspešno, ja sam prisustvovala košarkaškoj utakmici gde su naši košarkaši lako i ubedljivo pobedili selekciju Italije. I odbojkašice su postigle ubedljivo pobedu, i u tenisu ostvarili pobedu, tako da je uspešan sportski dan ovaj prvi. Sigurna sam da će naši sportisti pružiti maksimum i da će ostvariti dobar i zapažan uspeh posle ovog takmičenja. Kako da ne, ovo je veoma važno takmičenje. Ministarstvo omladine i sporta podržava ovo takmičenje kroz program Olimpijskog komiteta Srbije sa kojim imamo odličnu saradnju. Ovo je odlična provera za ovu generaciju sportista, koliko može, na čemu treba da radi u narednom periodu. Očekuje se da će neki od ovih sportista čak uzeti učešće i u narednim olimpijskim igrama, ali svakako da je ova generacija sportista zapravo i ovi sportisti koji su ovde zapravo budućnost srpskog sporta.